dobro veče i dobro nam došli. Veliki povratak emisije Dona Show. Samo na televiziji Kopernikus. Nije nas bilo jedno vreme. Imali smo jednu pauzu onako dve godinice, ali iz opravdanih razloga. Radili smo neke druge emisije, malo smo putovali po Americi, ali ja sada slobodno mogu reći I'm back. Emisija koju ste vi gledoci pre nekih koliko godina, već nećemo do brojeva godine, pratili, je sada malo drugačije. Znači, očekuju vas puno interesantnih rubrika, puno dobrih pevača. Imamo i ovako neke nove rubrike vezane za svet mode. Vidjet ćete malo kasnije. Vidite i sami, imamo i novi crveni tepih. Tu su naše reklame, naravno, i naših sponzora. Imamo, naravno, i pomoć publike. Jedan aplauz za sve njih koji nam pomožu večeras. A ja da ne dužim, da krenemo od prvog gosta. Dovoljno je samo reći, svi oni koji vole dobru, zabavnu muziku, koji uživaju u ovim našim divnim beogradskim klubovima, a boga mi i šire, jer koliko sam ja čula, upravo su se vratili iz Zagreba. Bilo je tu nešto mnoštvo nekih festivala tokom leta, prethodnih godina i tako dalje. Dugi niz godina sa nama nekako žari i pali beogradskim klubovima. Dame i gospodo, Miki Čarter. Veliki aplauz. Ovo se zove Gentleman. Hvala na okolju najavu. Dobroveče i dobro nam došao emisija Dona Show. Ti se nam davno isto, tako u onim prethodnim emisijama kada smo isto snimali ovde, bio gost. Tako, bili smo pre neke 4 godine, snimali smo malo i uživo. Imate snimak još uvek na YouTube-u, gleda se, traži se. Ja sam srećan zbog toga, tako ćemo sad, evo, ova nova sezona kad krenu. Mi smo se ništa promenili, Miki, pa 2 godine su prošle, ali... Ti si mnogo lepša, ja sam malo lepši. To je okej. Dobro, dobro. Evo da malo poklon za tebe na početku. Naš novi CD, tako da... Nije da me potplaćuje, vidite i kako... Imaćemo 2 pesme u emisiji, zbog ovoga. Čekaj, dogovorili smo se samo za jednu. Pa sad ćemo, sad su 2. Čekaj, ovo je... To je novi CD, Kad srce poludi, u izdanju City Records Music Style Production, evo već neki godinu dana u prodaji, tamo koliko tebe nije bilo. Lepo se pesme zavrtele, uradili smo 4-5 spotova, planu su još neka 2. Kad stignemo s ovih putovanja, umeđu vremena snimamo spotove, malo sviramo po klubovima, sviramo kod tebe u emisiji. Pa naravno. Ovako divnoj publici, nadat ćemo se večeras zabaviti kao da smo negdje nekoj žurci. Vidite kako divnu mladu publiku. Nikad lepšu, evo ja, da. Miki! Pa možda par godina. Tu su negdje, da. Misliš, mi smo kao mlađi od njih? Pa malo. Ako imaju lične karte, onda su već stariji. To su ljubitelji tvoje muzike, ja to sigurno znam. Oni prapa, da, to ćemo vidjeti. Miki, ti si nam, evo vidiš ti, ja sada imamo za ovu moju novu rubriku, ovaj divan crveni tepih. Ajde, ajde, jedan manekenski hod, ajde malo aplauz. Da. Pređi u manekene, ljudi. Pazi, imam stas. Imaš stas, sad za glas, za manekenstvo, ono mi nije bitno, ako rešiš da pređeš. 18 godina, tako da... A stvarno, zašto se ti nisi bavio? Ti zaista imaš, ako smo kod stasa sada. Ja sam se bavio sportom, sve vreme, bio sam aktivan odbojkaš. Koji sport? Pa vidi se, to je ta građa. Čekaj, Miki. Imaš bolji biti. A vidi, vidi, a teretana svaki dan. Ne, nekad je bio to sport, sad je to muzika. U spotovima tu i tamo, jel moram da glumim, ne kažu baš nekde sam sjajan glumac, ali eto, trudim se. Tako da to su ta interesovanja. Ako budu zvali za neku reviju, Pauz ili recimo za 1-2-3 godine, to bih mogao sa Đokom Kortinom da se pojavim. Tako je, pa tebi jeste mesto tamo. Ja sam rubila na toj revi, eto vidiš, setit ću se ja. Predložit ću. Da, urgirat ću. Ako je dobar honorar, naravno. E, sada vidiš kakva je situacija u našoj zemlji, volje da preskočimo taj deo. Miki, ti nisi ponovo, vidiš da imam ovu divnu kuticu ovde za džinđove, minđove, ti nam nisi spremio neku džinđovicu, šta je to? Imam samo ovo što je obavezni program. Ajde da, pa čekaj, kako, pa čekaj, ajde ti tu sad, evo ako samo stani sa ove strane i ako može rukica ovako, tako da bi i publika videla, naravno vidjet će i gledalci kremalih ekrana, ili burmica? Burmica, pa da. A koliko godina već? Pa ne bih ja nešto o privatnom životu pričao, ali tek se napunio 18, znači od prošle godine. O, pa ajmo aplauz, dobro. Devojke će biti mnogo inspirativnije za ovaj deo emisije. Da, vidi kako su se pripremile. Miki, hvala ti puno, izvoli, sedi, evo, možeš ovako, preko puta mene, može fotelja, može foteljica. Može. Još jedan aplauz, Miki Čarter. A
A moj sledeći gost je jedna predivna slatka mlada dama koju sigurno znate. Ona je bila polufinalista na, ja mislim, prva sezona Prvog glasa Srbije. Takođe je učestvovala na Beo Songu, tu je isto bila među nekim finalistima, ali o tome će nam naravno reći više ona. Prepoznaćete u svakom slučaju. Veliki aplauz, Aleksandra Dabić. Zdravo, Dana. Sam dobro rekla, ovo polufinalista, kako beše? Bilo je beše polufinalista za Prvi glas Srbije, je li tako? Tako. A ovo sada za Beo Song? Pa u Prvom glasu sam osvojila 4. mesto. Dobro. Znači, samo sam izbegla finale. Za dlaku sinku, što bi se rekla. Za dlaku sam izbegla i to je zaista period koji pamtim onako u najboljim mogućim sećanjem i ostao. Beo Song je usledio 2013. godine, 2. marta, kada sam ja od izabranih 171 kompozicije prošla u 15 najboljih i osvojila 6. mesto. Molim vas, aplauz. Evo, ja sam se naježila, vidi, ja volim da čujem takve priče. Evo, to je stvarno za svaku pohvalu. Hvala puno. Od tada, svakako od Prvog glasa, naravno to dosta vredno radim, imam i svoje pesme, imam svojih 5 pesama, 3 spota i ove godine sam još jedan divan festival posetila. Bila sam u takmičarskoj večeri Večere novih zvijezda na Sunčanim skalama, gde sam osvojila 13. mesto. Od 26 kompozicija. Nije što je naša, naš gost, ali je najbolja. Inače, mnogo volim festivale i nekako to dobro dođe za promociju neke pesme, s obzirom na to da nam je jako teško danas da se snađemo, ali eto, mogu da kažem da sam i ponosno, da kažem, dete Kuće City Records i za njih izdajemo ovih godina. Dobro, pričat ćemo o tome malo više. Mi sada da se pohvalim, evo, videla si malo pre kako sam ja Miki objašnjavala, malo ovako nam prošete ovim našim divnim crvenim tepihom i reći ćeš, ajde prvo hod. A vi aplauz! Nije lako biti maneker! Slobo se snalazi. Reci mi, haljinica, šivena, da se pohvalimo, to je neka uspomena. Da, to je šiveno. I zato sam i donela, pošto nisam, ne znam kakav ljubitelj robnih marki, nekako uvek nosim nešto što mi se sviđa ako vidim nešto što ne mogu sebi baš ni da priuštim ili što ne mogu baš više puta da obučem, ja tako sašijem i eto. A i zašto bi reklamirali strane kreatora kad toliko novih naših divnih kreatora zaista ima i mi nadam se da tokom ovih narodnih emisija naravno posvetit ćemo se i tim novim kreatorima, nekim novim mladim nadama. A Đinđovice, Minđovice za našu kuticu, imamo li nešto? Ja sam razmišljala šta da pokažem i pokazat ću najsvežu vest, a to je verena sam prošle nedelje. Verenički prste! E, tako, slobodno. E, tako, ovako na... Na taj naš crveni tepih malo prstićima. E, bravo! To je ubedljivo najlepši poklon ove godine. Jeste, čestitamo. To je bilo skoro, rekla si. Prekoliko? Da, mada mi smo već 5,5 godina zajedno, ali mnogi ga i znaju. On je glumio moja 2 spota i bio je verni navijač u Prvom glasu. Što ste tu i upoznali? Tu palo neka ljubav? Nismo mnogo pre. Mnogo pre? Da, da, da. Pričat ćemo i o tom. Baš. Veliki aplauz, Aleksandra Dabić. Hvala ti. I moja sledeća gošća je pop pevačica, jako interesantna. Reći ću vam i zašto. Nedavno je, a ona će mi posle pomoći tačno kada je to bilo nedavno, ja to tako volim da kažem, ali verujem da jeste, izabrana za prvih 10 VIP najšarmantnijih, ali tako nešto, najljepših, najšarmantnijih pevačica na estradi. Jedan veliki aplauz, Tijana Radivojević. Dobro veče, dobro mi došlo. Hvala, bolje se našla. Sam negde pogrešila što? Kako je bilo? 10? 10 najlepših žena sa naše javne scene. Tu je naravno bila prva Ceca. Dobro. Čekaj, tvoje mesto je bilo u prvih 10? Ne znam, ja sam bila u nekih 100 žena najlepših Balkana. Vrani sam se bavila modelingom. Dosta i kao devojčica. Vidite što sam pripremila. Vidite. Jel? Pa ne znam, sada znaš, pošto si mi rekla da obučem ovakvu haljinu. Za crveni tepih, molim vas. Nijedna emisija do sada, koliko ja znam, u Srbiji trenutno nema ovako napravljene. Jel da? I mogu ti reći, moram da ti prvo čestitam. Ovo ti je povratak na veliku scenu. Veliki povratak, posle više godina. Jedan aplauz za to, stvarno.
tebi jedno. Naravno. Hvala tebi. Ajde malo da se pohvalimo. Haljinica je... Haljinica je kreator Giovanni, italijanski kreator. Inače, kopija Zuhar Murada koju je nosila Kate Moss na jednoj popularnoj reklami na crvenom tepihu u Hollywoodu na dodeli Oscara. A pa mi sad vidi, nismo Hollywood, ali kao da jesmo. Ti sad zamisli da smo u Hollywoodu. Ja mislim da mi ona zavidi. Jer mi bila sam u Hollywoodu, ipak je lepše kod nas, ili tako puno? Verujem. A, Srbija je najbolje. Malo samo nam fali šuškice. To i oni kažu. Srbiji samo fale šuškice, ali verujte da sve drugo imam. Pa znaš kako, šuška kod nas naš lepe žene, divnu publiku, divnu televiziju, divne bendove. Tako je. Planine, reke, jezera, mi se imamo šuškice malo. Ne bi se ti badava vratila da ode, ne važi. Ja sam vraćam iz 90 godina iz te Amerike i pitam se zašto, ali vidjet ćemo uskoro. Šalim se, ja obožavam da radim ovaj posao koji radim, uživam u njemu, uživam sa mojim dragim gostima uvek i stvarno volim da moje emisije budu pre svega prijatne mojim gostima, gledocima naravno i naravno da ja lično uživam u sobstvenoj emisiji. A da bi mi uživali, ajmo jedan anekdotski hod i jedan aplauz. Džinđevića, jesmo ponuli nešto za Džinđevića? Znaš kako, ja imam ovu oglicu, a tamo sam ti ponela, verujem, jednu čitavu kolekciju. Dobro, dobro, možemo mi posle? Može. Može, Miki, Miki, ajmo pomoć, pa da. Jednu stvar sam obećala jednom ovako, ovo je premijerno kod tebe, morat ću da ti pokažem. Ajde. Pa šta nešto imamo? Ovo je uradio jedan dečko, koga ovom prilikom pozdravljam, ovaj ručni rad. I ovo će biti sada na mom novom spotu, eto, nisam ih nigde ni pokazala. Ali kod nas premijerno. Da. Tako da, po prvi put zapravo i pokazuje nešto što će tek imati na spotu, jer rade mi zaista kreatori već mesecima unazad. To se sprema. Tako da i ovo je jako dugo radio, moram ti priznati. Možemo mi to samo do ove naše kutice, pošto ova kutica... Da, zove se Filip Desing, tako možete ga naći, ovaj sjajan, inače ima dosta toga. Ovako, da ja tu ubacim našu kuticu sa našim crvenim tepihom. Ne znam da li se to tako vidi, ali se ima to dobro sada navesti, može ovako. Evo i minjušice su prošetale našim malim crvenim tepihom. To je unutra mali, a ovo je veliki. Tako vam će biti presrećan. Eto, napravili smo mu reklamicu. U svakom slučaju, imat ćemo prilike da pričamo sada tokom emisije, naravno malo više i da pevamo. Pričat ćemo i o nekim spotovima, ali tako, bilo je tu... O svemu, o novitetima. Novitetima, da. Može. Pomenut ćemo i ono što je bilo, pomenut ćemo ono što će biti. Može, slažem. Veliki aplauz još jednom, Katarina Radnjević. Moja poslednja gošća za večeras je jedna slatka, predivna mlada dama. Nosi predivnu haljinu i jedva čekam da je vidite ovde na mom crvenom tepihu. Spremna za Hollywood, mogu reći, spremna za Hollywood. Nedavno je izbacila prvi singl, ja mislim. Ana Kokić je pomagala da ta pesma ugleda svetlost dana. Pesma je zaista predivna, ja sam imala prilike da je čujem. Bila je to jedna velika promocija, onako bilo je puno novinara. Napravljen je jedan divan spotić, sve ja znam, naravno. Molim vas veliki aplauz za Ivanu Milenković. I bolje vas našla. Dobro, ovo moje nave, ovo je sad za Hollywood. Odlično. Katarina pomenu taj Hollywood, ja se sad setila, pa šta smo, evo, mi sve imamo. Fenomenalno izgleda. Kao da smo u Hollywoodu. A haljina? Hoćemo da se hvalimo malo. Haljina nije neki poznati kreator, ja ne patim zaista od tih nekih poznatih, ali zaista sve što je lepo, što mi se svidi, ja to i ponesem. Da, tako da, eto, nemam prilike baš da nosim ovako elegantne haljine, ali sam se veoma oduševila kad si me pozvala i za ovaj crveni tepih. Ja si rekla napokon ću imati gde da obučem. Ja sam zato i napravila, vero li ne, ovu rubriku, zato što, evo, godinama kada smo radili te naše emisije, nekako ja znam, pogotovo ženski deo, jel te, mojih gosti, vole da se obuku, sa tako to, te džinđove, minđove, haljinice, a to nekako retko kada dođe do izražaja. Tako da sam ja, eto, baš zbog tih mojih slatkih damica najviše i napravila ovaj crveni tepih i ovu modnu rubriku, pa da se malo mi pohvalim i da to uđe do izražaja i kada smo se već spremali, muškarci ne znaju koliko nama vremena treba da se mi spremimo, tako dame. Ja obožavam haljine, zaista imam ih bezbroj u ormanu, ali naravno nemam uvek priliku da obučem ovako elegantne, ali eto.
sada smo na crvenom tepihu. Đinđuve, hoćemo da se hvalimo. Evo, ja sam spremila jednu narukvicu. Zanimljiva je zato što evo ja da ti svaki, pomognem, a ti, ajde. Evo ovako ćemo da priđemo svaki malo bliže. Svaki ima svoje ovako. Značenje, aha. Jer se vidi ovde. Svaki privezak ima svoje značenje i dobila sam od meni jako dragih ljudi u mom životu, naravno. Evo tu imam čak i jednu, evo je, haljinica, ne znam da li se vidi, to sam dobila od moje kume zato što zna da volim, obožavam haljine, tako da eto, to sam pripremila. Šta misliš koliko je vremena potrebno da se napravi jedna takva narukvica? Joj, ne znam, ovo je sve zaista ručno rađeno i ako prepoznaju znaće koja je narukvica u pitanju. Da. I jako sam srećna što imam. I međušice su divne. Hvala. Isto su ručno pravljene i tako da. Svaka čast. Eto, ljudi ne znaju koliko je vremena potrebno, evo tako za te neke đinđuvice, što mi kažemo đinđuve, minđuve, ali neko utroši... Ali sve je efektno i elegantno izgleda. I napokon će sve to doći do izražaja, vidiš ove moje kutice, zato smo to napravili. Hvala. Još jednom veliki aplauz, hvala ti Ivana puno, veliki aplauz Ivana Milenković, Ivana Sedin. Pitan goste, od samog početka, udobno ovde ovako, naš novi studio, nova scenografija. Malo sam maznula mikrofona, nema... Predivno je, udobno. Možda sutra da ostanu što mene tiče. Sjajno. Sjajan si domaćin. Hvala. Ako se opustimo previše, probudi nas, molim. Ja sam zaboravila da vam kažem da ovde, pošto ovo smo dobili antre tepih, ja sam dolna papučice pa da se ne prlja taj tepih, znate malo. Da, možda sledeću emisiju, da. Pa da, pa da. E, ovako, da krenemo od Mikija. Miki, mi smo ovako napravili, dragi gledalci, imamo jednu divnu slatku rubriku u kojoj će naše poznate ličnosti pokazivati svoje slike kad su bili mali. A one ovako znaju da bude jako interesantne, a vidjet ćemo šta su nam pripremili, pa ćemo krenuti od Mikija. Miki? Ako mora od mene, da. Ajde da krenemo od tebe, da vidimo prva slika. Da li baš kad sam mali, nešto između, sad ćemo da imamo. Jao, da, tu sam baš mali. Tu sam sa bratom i sa drugarom iz detinjstva, Danielom. Osijek, 90. godine, decembar. Ja sam tu desno dole, ispod trenera. Ruka spuštena, to je standardno futbalerski. A, hvatao si veze, šta da priznaj, Miki. Ne, nisam, bilo fino druženje. E, tu sam isto sa mamom i sa bratom, u sredini tamo negde, 91. godina. Planina Igman. E, ovo je vojska, ovo je već ozbiljna faca. Ovde aplauz može najjači da bude, da. Ajoj, Miki, ne znamo to ovako ozbiljno. Pa da, ja sam iz vojničke porodice poreklom, tako to je 2001. godina. Gardijska brigada, Topčider, ovo sam u Dugoču. A ovo je par dana pre vojske. Miki, kada je ovo što? Ovo je neposredno pre vojske, dan pre vojske, ovo je slikanje, imao sam kosu ovako negdje do ovde. I onda, tako tu sam bio malo heavy metalac i to. A to je, da, bio taj period. A ovo je snimanje spota 2003. uvijek kad vidim te, ovde sam u prirodnom okruženju. Tamo nas, ovde koliko nas ima, tamo možemo da odglumimo ovu scenu ponovo sada. Ako hoćete, evo nije problem. Čaša je tu, devojke se tu. Spremni smo za snimanje, Miki. Ovo je sa isto snimanje spota, da. Ovo mi se snimanje. Preživio sam, nije bolje, da? Miki, čekaj, moram još nešto da te pitam, pa da krenemo malo neko da peva. Da li će zaspala dvojica, da? Pa vidim, zaspali oni tamo, da. Zaspali su, gotovi su. Pomenuo si, ti si zapravo rođen gde? Sad kad smo kod Sarajeva. Da, rođen sam u Sarajevu, tamo sam odrastao, u prvih 18 godina života sam proveo tamo, do 92. godine. Ovih drugih, koliko x godina sam tu u Beogradu, tako sam, osjećam se podjednako i Sarajevom i Beograđanom, kod kuće sam i tamo i ovde. I eto, mislim da je to onako dobar spoj i muzički. Svi najbolji pevači su iz Sarajeva, definitivno. Budeš nekad malo... Da, pa odem često, sad smo bili, svirali smo nedavno, prošle godine, imam još uvijek dosta prijatelja, mada sam po celom svetu, cijela tamo generacija je. Sad kad smo svirali u Zagrebu, pa su bili neki prijatelji iz Sarajeva koji žive tamo, skupimo se tako jedan put ili dva put u godini dana, ekipa iz osnovne srednje škole, ti koji su u mogućnosti dođu, ima nas stvarno to po svetu. Tako da, eto, mislim, vežu me lepe uspomene, naravno, Beograd je sad moj grad i ne bih ga menjao i ne planiram da ga menjam. Ali to Sarajevo je neko deo odrastanja djetinjstva i opet veliko bogatstvo u mom životu. Da, da. Miki, hoćemo malo da pevam? Ajde, mi smo spremili nešto za tebe. Mislim da će se dopasti, da bude iznenađenje. Da, ja sam rekla, ja moram sada da kažem mojim gledalcima, ja sam izjavila želju, pošto smo pravili ovako ovu scenografiju u New York, ne znam da li se primećuje, tu je negde. Tu je negde, da. I onda sam mojim gostima rekla, molim vas da budu zabavljaci, molim vas nešto da vuče na zabavno.
Ovo je nešto iz Miami, za tebe da te podsjeti ovaj Enrique Iglesias i to o, nešto. Može, može, može. Samo ovako krenuti. Da samo pomognem, pre nego što čujemo pesmicu, da najavimo i ostale članove benda. Evo ovako, da se ja sada okrenem. Ime? Vladimir Živković. O, pa u školi, Vladimir Živković. Za par minuta da vidimo što znaš. Naravno. Ma, naravno. Mali Vlada, mali Vlada. Najmlađi član benda, najlepši, da već se ga najviše vole. Jer jeste. Pa da. Aha. Zdravo, ime? Zdravo. Milan Simunović, 4.2. Nisi ponavljao razred. Si bio dobar džak. Srednja je u pitanju. Srednja škola je u pitanju, tako da. Koja je bila srednja? Sredovno. Elektrotehnička. A, dobro. Pa čekaj, kako završi posle elektrotehničke na klavijaturu? To je isti fakt, tako da. To je logično. Volim da rastavljam. Kude ne? Dobro, ajmo jedan veliki aplauz i da čujemo to iznenađenje. Nije što si naš. Pa. Nije što si naš. Svaka čar. Au, boga mi, Miki, dobro. Slobodno, slobodno, ajde, slobodno. Ajde, svoje okay. Mesto. Hvala. E, možemo malo kada sa damo, a? Ma još jedan aplauz. Može još jedan, ajde. E, dobro, krenuo je živo, živo, boga mi.
Sad ću ja da spustim. Šalim se. Aleksandra. Nema sad. Sad mene pesmu. Mi krećemo sa slikicama, možemo tako? Jao, i plašim. To... plašim se. Moram samo nešto da kažem. Moja sestra je to birala, tako da ja nemam pojma šta ne, sad. Nemoj sada da se pravdaš. Pazi, nemoj sada. Biće tu svašta, ajmo da vidimo šta je. Pazi, on je bio prvi, namjerno smo stavili da bude prvi, ono, da razbije tremu. Idemo dalje. Ajmo slikice za Aleksandru Dabić. Šta smo pripremili da vidimo? Ne znamo da li je nešto iz tinejdžerskih. Aha! Evo, ovo je sličica sa mojom srednjom sestrom Snežanom. Aha. Jer tada je bilo popularno mama vodi kod fotografa, slikamo se tamo i to je to. Jeste, da, nije. Imali smo skafandere, uvek smo nešto mrzali te skafandere da nosimo. Ali dobro, eto, ja kovrđava, sestra bez kose. Ovo je kao neka nošnja, ne znam. Gde ste se ovo slikali? E, ovo je zanimljivo. Ovde sam bila izabrana za Kasandru. Moramo se pao za našu Kasandru. To je neka... Znala da mi imamo Kasandru danas u studiju. Uvek sam imala dobru kosu, nekako kovrđavu, gustu, crnu i tad je bila popularna Kasandra, 98. ja mislim, ili 7. Možda i pre, ne mogu da se setim stvarno. Jao, ovo je kad smo došli u Leskovac, imala sam 13 godina, pošto smo mi došli iz Kosova, ovo je moja najmlađa sestra dole. Čekaj, a vas ste tri, tako? Da, tri sestre. Sestrice, dobro. To je bilo u hotelu Beograd. Ovo je isto u Uroševcu, ispred crkve, tu smo mnogo volili da se družimo dok smo bili dole. Isto ja i Seka. Ste malo mutni? Čekaj, a gde je ovo najmlađa? Kad se još nije rodila? Ko? Najmlađa. Najmlađa, ona je 8 godina mlađa od mene, tako da nije još, da. Eli imaš nekada? A, ima. A, ovo je porodično. To smo tata, mama, i ja sam imala možda 2 godine, sestra je godinu i po dana mlađa od mene, znači tek se rodi. I ovo sam ja i Seka. Gde ste ovo? Vrlo na nekom rođendanu kod prijatelja, volili smo da idemo tako sa porodicom. Evo još jedna. Uvek sam volila da poziram i to je ta spavaća soba u Uroševcu, tu sam uvek vežbala da pevam. Aha, Dragana Mirković, Lunu i tako dalje. A ovde su već kao malo porasle. Ovo je bilo, ja mislim, 13 godina. Ovde više nisi vežbala iza ormara i plakara. Ne, ali ta moda tada, ono, ako šiške one i onako čupava kosa. E, pa dobro, smo prošli. Evo ja, jedna sa Dedom Razom i svojom najmlađom sestrom, gocom. Ti nju držiš na krilo. Deda Mraz je mlađa. A Deda Mraz? Eto, ima tu još dosta slišća. Sada se pripremila, dobro. Si se plašila, će biti nešto gore, a? Najviše sam se plašila za Kasandru. Ne, ali Kasandra je odlična. I ličiš. Ali to je bilo tada popularno, strašno. Jest. Ja se sećam, moja mlađa sestra je isto, ne znam, možda ste čak vas da je isto godište, ali se sećam da je ona ide u vrtiću tada bila izabrana za Kasandru. To je bio, pobogu. Pa da, kako. Ne može svako da bude Kasandra, ljudi. E, da se mi sad malo uozbiljimo. Dobro. Ako to je moguće, naravno, u ovoj emisiji. Krenuli smo od prvog lica, ali ja bih krenula mnogo ranije. Ajde malo da se hvalimo. Da, kada je krenula, u stvari, evo, videli smo sada malo pre ovu sliku, ti nešto sa mikrofonom, je li to bio neki početak? Ja znam da si ti igrala i folklor i znam da si se bavila karate, boga mi, je li tako? Nemojte da se petljate sa mnom. Niki, šalim se, stigla sam. Filadendrora. Ne, pazi, ja sam trenirala karate do plavog pojasa, jer sam se uplašila, to je to, ja mislim, klinci, kad krenete nešto, idete do kraja, ja sam se uplašila tad borbi koje slede posle toga. I onda je celo društvo krenulo na košarku, tako da je to bilo 99. Sada je tata strašno bio razočaran zbog toga, ali dobro, ja nisam zaboravila te termine i neke kate još uvek znam. Kate? Ja vidiš, znam šta su kate. I čuvam te pojase, Vikim. Ja čuvam. Mislim, da li možeš uopšte? Pa mogu da probam, evo. Ajde, bravo. Probat ću par pata. Aj, sada da se vidimo! Ajde, bravo, ajde, Miki. Sveću se ovoga. Nemoj na mene, pokazuješ ništa. Joj, dači. Čekaj mi da se sklonimo, udalj svi. Ovo je stav kao za kato. Joj, dači. Zenkutu, dači. Eto. Pa dobro, nije moš niko. To sam znao i ja. Čekaj! To je osnovno za dalje, da kažem, kate i borbe neke. Ali sad rano, sad nogom, to neće. Pa ne bih sada zbog štikli, ali moram da priznam da, da, ma vaše Geri, to trebalo bi malo da vežem da bi ja mogla to da izvedem sada. Dobro. Počeci? Počeci, već, da kažem,
u osnovnoj školi ja sam imala učiteljicu koja je nesuđena pevačica. Ona me naučila prvim tim kosovskim pesmama, makedonskim, koje su čak bili a kapela i ja sam tu naučila u stvari te ovaj, tehnike, da kažem, prve u pevanju. Triler mi je prirodno urođen, koji sam samo vremeno malo onako doterivala. Da, da, da. I onda je Leskovac koji je došao 99. posle rata, to on mi je pružio mnogo, mnogo veće obrazovanje i muzičku školu. Ja sam svirala prvo flautu, pa onda pevanje, pa onda upisala faks u BG-u 2005. Ja, i studirala sam francuski jezik i književnost na filološkom. Ali nekako muzika mi je uvek bila u krvi, ja sam se uvek takmičila, mama me je stalno vodila, ona je bila nekako moja najveća podrška. Mislim, cijela porodica, ali mama naročito, to je neverovatno jedna prodorna žena. I čak par puta mi je bilo malo neprijatno koliko je prodorna, ali mislim da je to sve imalo smisla i kasnije je to, da kažem, najveći uspeh. Posle folk talentirano me objeljeni 2009-10. Usledio je Prvi glas Srbije koji me definitivno preusmerio na muziku. Hoćemo sada da čujem. Ukratko. Da, ukratko. A sada sve ovo što smo se malo hvalili i ovdje malo kao i čujem. Hvala ti, Una. Šta smo spremili? Spremila sam Smooth Operator od Sade. Aplauz, bravo!
Martina. A šta kažeš, momci, kako prate, a? Sjajni su. Miki, ljubomorna sam na tvoj band. Pozajmit ću ti ih uz izvesti financijsku naknadu. Okej, dogovoren. Pazi, imaš popu sada posle zbog emisije, Miki, pa daj ženi popus. Za koleginicu uvijek sam. E, dobro. Hvala, Miki. Svaka čast. Morate pitan, koja ti pesma najviše leže? Tako, taj tip... Šta si u stvari, koju si pesmu prvi pevala kada si takmičila u... Pa ja sam nekako strašno kontradiktorna. Dobro pevam narodnjake, ali dobro pevam stranu muziku, jer imam taj manir, lepo to rasporedim, da kažem, kad pevam. Mislim, to su i drugi rekli, ne kažem samo ja, da ne ispadne da sam, da kažem, nešto pretenciozna, ali pesma koja sam se predstavila je Moja zakletva od Zorice Brunclik i Tina Turner Proud Mary. Mislim, potpuno jedna dva kraja, ali da? To su, imaju kosa slične. Zato što je... Zorica, imaju nešto zajedniče. Zato što... Frizura im je slična, samo da. Moja nije. Verovatno bi se, ako već nisi čula, iznenadila kako bi ja otpevala neku narodnu pesmu, ali eto, pošto je ovaj tip emisije je zabavan... To za nekom drugom prilikom. Nekom drugom prilikom. Da. Tako je. Ovo je postane za nas. Kako bude fajman, kada? Upravo si. E, sada malo, zanemarila sam druge goste, pa čekaj, vidi polako. Da se okrenemo. Da se okrenemo. Ivana, šta smo sada pripremili da vidimo sada da te naše male ekrane, da li su spremni? Jesu slikice, koliko slikice otprilike imamo? Si nam spremila jedno 5-6? Pa ja se nadam, da, mislim da je oko 5-6 otprilike. Možemo da pogledamo sada slike Ivane Milenković. Ovo je kod kuće onako pred spavanje bilo. Mama me je slikala non stop, tako da brdo slika imam takvih. Ali eto, jedne. Za vas. Nije selfie, jel? Nije. I ja! E, ovo je sledeća. To sam isto kod kuće sa tatom. Tata je isto poznati muzičar naš, svira violinu i eto, od malih nogu me je učio. Svati sviraš violinu? Ne, ja ne sviram violinu, ja sam u osnovnoj muzičkoj školi svirala klavir. I tako da sam ja završila osnovnu muzičku školu, klavir, upisala džez pevanje, ali sam malo, pričat ćemo kasnije, naravno. Ja ne mogu da se čuo. Ja to ništa nisam znala, i klavir, i violina, i... Pričat ćemo malo kasnije, ja sam to svašta nešto izmešala. Pa ovo emisije baš tog tipa, hvalite se. Evo sledeća, ovo je moj 18. rođendan i naravno morala sam da pevam. Tako da ovo mi je, to je devojka koja mi je pevala na 18. rođendanu, pored mene, tako da... A se sećaš koju ste pesmu u ovom trenutku pevala? Mislim da je bila od Tijane Dapčević, ja imam tetku koja nikada udala se, ne mislim da je ta, nisam sigurna. Ili možda čak Goca Tržan Haljina, tako nešto je bilo, to su mi omilje. E, ovo je bilo za maskembal, bila sam Indijanka u vrtiću i mama je stalno spremala tako svašta nešto, te kostime i vrlo rado sam ih nosila, tako da eto. Svi smo volili da budemo Indijanki kad smo bile male. E, ovo je slatka. Ovo je sa mamom na moru, mislim da je Crna Gora u pitanju bila i tu sam imala isto nekih možda 2-3 godine, tako nešto. Sećaš li se gde, na moru? Joj, ne znam. Ne mogu da se setim. Vidiš kako je to bilo davno, posle više ne sećam. E, dobro. Ivana, sada da iskoristimo priliku, pa ono što sam ja na početku najavila za pesmu, koja je, ja sad nisam tačno sigurna kada je to, taj novi singl je otprilike maj meseca. Pesma je bila u maju, da, i moja promocija je bila isto u maju. Pesmu je radila, samo si pomenula, Ana Kokić, muziku, tekst je Jovana Radosavljević i aranžman Peđe Blizanac. I eto, bila je moja promocija, jako lepo prošla, ja sam zaista prezadovoljna i kod publike i kod mojih prijatelja, kolega i stvarno hvala im za sve divne reči. Dobro, za ljude koji su pomagali. Dobro, nije lako napraviti prvu neku pesmicu. Uvijek je u stvari najteže, jel da, ta prva? Da, sa prvom je onako nekako najteže izaći i da se prosto i primeti. Tako da treba da bude onako lepo. Da mi krenemo sada, evo vidiš, ti si sada pomenula malo pre nešto što ja nisam znala. I klavir, i te violine, i tako dalje, muzička škola. Gde su tvoji i kada su tvoji počeci? Pa eto, od malih nogu. Mama kaže da čak nisam ni plakala, nego da sam uvijek pevala.
Ovaj, tako da, eto, zaista od malih nogu sam počela da pevušim i uvek sam okupljala tako prijatelje i rodbinu da me slušaju. Ja sam pravila te mini koncerte tako po kući, non stop. Jeste tražila posla neku kintu, kao, ajde, mini koncert, ljudi, dajte. Nisam, ne. Za karticu prasicu, da. Da, eto, nije loša ideja. Da, kako, treba se učiti. Da, tako da, ja sam, eto, od malih nogu krenula, kasnije muzička škola klavir, tu sam bila i u horu, posle toga sam upisala srednju džez pevanje, ali sam vrlo brzo napustila pošto sam upisala uporedo i dizajnersku školu, dizajner tekstila sam i to sam nekako nastavila, to mi se onako malo više svidelo, ali nedostajala mi je ta muzika i pevanje i bila sam nekih 10 godina u horu RTS-a i s njima sam imala nastupe onako i po inostranstvu i ovde u Srbiji, tako da jako lep period i baš mi je ostao onako u sećanju lepo. Da. Da ja sada pitam šta smo pripremili kao prvu pesmicu. Ja samo pevam. Ja samo pevam. Lepo si ti to nama rekao, ja samo pevam. Kratak odgovor na ona sva moja pitanja. Tako je. E, dobro. Draga, poslednja. Sa slikicama. Pa, znaš kako kažu, na kraju se uvijek ostavlja. Čekaj, ali jedna, prvo si mi poslala slike. Prvo. A vidiš ti sada ovo? A, nisam ja. Aleksandar mi je poslednja. Nisam ja. To je moja sestra. Idemo na slike. E, bravo. Sigurno. A, ne, ovo su moja mama. I moja sestra starija i ja. Pa tu sam, šta znam, imala par godina, ali već su se vidjela sve čari mog života. Bila sam toliko zanesena da sam nemirna katastrofa. Najmirna sam 5 puta otputovala od kuće da niko nije znao gdje sam. Jesi volao da se predstavljiš, oblačiš, kinđiš? A da, posebna priča je to što smo ja i ona imala modne revije kad mama ode na posao. Mi je u jednom hodniku onako duž kuće, ona izlazi iz jedne sobe, a ja u drugoj i onda mama kad dođe, to je rasvijek.
rasulo. Šminka, razvrstu, da. E, ovo sam ja kao indijanac. Ovo je posebno draga slika. Znači ti si kao ja. Tako je. Ovo je hit, ono, totalni. Ovome su se smeli. Ja mislim da ne postoje osoba koja ne zna za ovu sliku. Pa ja, ništa, bili smo, otprilike, ja mislim, to Soko banja ili Vranička banja, slagaću vas. Prolazili smo pored te radnje gde možete da se prerušite, no, kao sve devojčice, uglavnom hoće princeza, ne znam, ne znam. A ja indijanac. I ja sam avanturista. Ja sam totalni avanturista i volim da putujem i to sam inače i završavala, tako da je meni to uvek bilo ovako interesantno. Evo smo već, moj tata, mama, ja i Ivana. Moram da kažem da je ona uvijek bila lepša od mene, i danas je, ali što ne znači da je pametnija, šalim se uveć. Ali u principu jako je krupnija ovako uvijek bila i pošto zbog te krupnoće uvijek smo se ovako malo tukle. Mislim, u stvari pokušavala je da jurila me, ali zbog kilaža nikad nije mogla stigne jer sam bila brza kao Gonzales. Znači ti si pobeđivala, čekaj da vidim. Mislim, ja uvijek uteknem to. Evo, ovo je moja ljubav prema životinjima. Ovo je neki italijanski cirkus koji je došao u moj rodni grad Smederevo. I tamo, ja sam sve životinje skupljala, apsolutno, na ulici, ali kad sam bila mala. Znači, moji su imali privatni zoološki vrt i ludeli su od mene. Ne postoji životinja koju ja sretnima da je ne pokupim i donesem kući. I onda su me, dok me nisu jedan dan, ne protovali sa svima njima napolje. Tako da, eto. E, ne, ima više. Pazi, ti si imala sliku isto kad si bila indijanka, ili tako? Da, ona kaže, bile smo sestre, izgleda. E, ali ona imala šat, pazi. Iš, ja sam imala i šat. Ali ja sam bila poglavica, ona je bila, da, ja sam bila poglavica. Samo indijanka. A kao u bojci? Miki, jesi ti bio kao u bojci kad si bio mali? Vlada indijanka. A dobro, nekako smo svi bili mali, nekako smo svi volili da se igramo to. Indijanci kao u bojci, tako, to je bilo nešto... Mi smo voljeli, imali smo... Da, meni je to nekako bilo prirodnije za dečake, ali pošto sam imala svoju bandu, ja se uvijek družila s muškarcima četvornica, njih i ja kao ona na čelu. Na čelu bande! Da, strašno. Vozimo bajseve i onda pravimo tako. Dobro, Tijana, ajmo malo sad da, evo ovo isto neko slično pitanje koje sam im postavila i njima, neki tvoji počeci, ono čega se sećaš otprilike, osim evo sad ovo što si rekao da si od malena vola, nešto da po stazi nekoj šetkaš se džinđove, minđove, to već bučaka estradi. Kažem, ja sam inače imala svoje u dvorištu gde sam odrasla zapravo kod bake i deke, eto kao mala. Mesto je Voden, pored Smedereva, znači jedno prelepo mesto, selo, gde na velika bina naša bila jedna terasa dvospratne kuće koja je bila totalno otvorena. Mi smo stalno pozivali sve meštane i svi su nam dolazili. Onda smo krali neke stolice, klupe. Mi smo imali ozbiljne predstave, zaista ozbiljne predstave. Iako sam ja bila član, kao mala sam prvo išla na balet, pa onda posle toga na folklor. Sestra je svirala na jedno vreme harmoniku, malo sam počela i ja, pa sam onda to ostavila, čak sam bolje naučila gitaru. Ali me to nije zanimalo jer su me, učiteljice su me terali da ja budem predavač na času muzičkog i to sam obavezno bila, tako da sam posle vremena počela ja da predim te časove, dok na kraju nisam završila eto i muzičku akademiju. Tako da to sam onako spontano uradila jer sam želela da uvek da se bavim turizmom, da me pitate kao malu devojčicu, to je meni bio san. Ali predstave smo imali glumačke i ja sam uglavnom u kojima sam ja pevala. Sećam se da sam za jednu predstavu obukla maminu večaricu. Da. I da sam tu odglumala, sam dobila sve moguće nagrade i tada za pevačku tu ulogu. A posle toga spontano se to desilo da sam pevala prateće vokale u studijima ovde kod prijatelja i oni su me naterali da odem na taj festival, je li to čuveni Vrnička banja. Gde, kad sam otišla, stvarno nisam očekivala ništa, nisam čak ni znala kako to ide i da sutradan treba da se nastupa u smislu ti koji prođu ljudi. Da, da to traje neko dana. Čak su mi rekli da je to i namešteno i sve ostalo. Ja sam spakovala, krenem za Beograd, ali sticam okolnosti, vratili su me nazad i taj četvrti glas bio je glas publike, 17.000 ljudi je bilo. I dobila sam glas od njih, tako da od tog dana sam ja na estradi. Bravo! To je za svaku pohvalu. Tijena, hoćemo malo da pebamo. A što mogu samo da kažem,
Evo, upravo ovaj, smo završili novi singl i moram da kažem premijerno. Ću reći kod tebe kako se zove. Zove se Fatalan. Izdavačka kuće, ovaj, si ti rekao da sam ja svačije dete ovde. Ne, ja hoću da o tome pričam, zašto hoću da te prekinem, a to, mi je, to sam spremila za drugi deo da najavimo. A, znači da isekam? Da, sad malo nešto drugo, pa ćemo u drugom delu da najavimo ko ima neki novi spotić. Ovo mi vidite, moram da skinem. Gde će biti nekih novih nastupa, jel važe, tako, mala, pa dobro, moramo malo i da se hvalimo. Jel možemo? E, Bubica, dobro, malo smo se sada sa Bubicom. Jel znamo koju smo pesmicu spremili? Da. A to moram da ti kažem ili mogu da idem? Evo, neka bude iznenađenje, a? Možda bude iznenađenje. Može. Ne znam ja, ovo sad, Miki je band ovde sada, šta su oni pripremili. Ajmo, može. Nepomično leži dok gledam te u ramu na zidu, osve se broj ako vreme oduzme mi to što sjom si na papiru. Ova kiša samo li je zove sjećanje, liči na moje suze umorne od tvoje pameti, noće treba mne da na kratko je uzme. ott.rs Kopernikus OTT Baša televizija za poneti. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre za sve generacije. I na dvoru rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje Antre, Stara Pazova. Novo OTT Kopernikus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Kopernikus OTT. Baša televizija za poneti. www.ott.rs Kopernikus OTT Baša televizija za poneti. Ostalo nam još malo vremena, pa moramo malo da se ubrzamo. A naravno, kad su dobre emisije, nije da se hvalimo, ali nije, nigde kraja, nigde kraja, nažalost. Znam mi pričali sada... Znam ko su sledeće gosti, sledeće emisije, ponovno mi bi pričali još dva sata, ali, evo ovako, u kraćim crtama, šta se planira, Aleksandra, trenutno na, kod tebe, koji su ti planovi za budućnost, da li se radi neki novi spot, neka nova pesma, i da čujemo ili vidimo neki novi spot? Pa evo, posle velikog uspeha Letnje prevare, koju ćemo i imati priliku da čujemo sada i spot videti, i posle Sunčanih skala, dakle ja sam već ovde, ove godine imala dve pesme, planiram još jednu pesmu, ali volela bi da je plasiram na nekom festivalu, tako da će to verovatno prelomiti moju odluku, da li će to biti baš sada ili će možda biti u decembru ili eventualno početkom sledeće godine, ali ja obično gledam da tako jednu, dve pesme godišnje snimim. A za album, hvala ti, malo pre u pauze si spomenula da mi slutiš to, a ja sam stvarno to planirala i to je definitivno kruna svakog pevača, tako da ću se truditi maksimalno da je to još par pesama snim da bih izdala to. Super, hoćemo da pogledamo sada spot. Još jedna pesma se zove? Pesma se zove Letnja prevara. Letnja prevara.
sa ukusom jagoda. Pogrešila sam da sam njegova, pogrešila sam da sam jedina, a znali su oko mene svi da on me više ne voli, baš briga me. Strahove, samo nam ljubav preostaje. Pogrešila sam da sam njegova, pogrešila sam da sam jedina, a znali su oko mene svi da on me više ne voli, baš briga me. Miki, da te ja sada, ćemo da pustimo malo Damu ili ćemo tvoj evo, spotić? Evo, Damu je prednost, pa ćemo gledati možda moj poslednji spot. Hvala, hvala. Planovi za budućnost? Planovi do Ivance. Kraja godine će biti još jedna moja pesma. Drugačije je od Budi fair koju ćemo imati isto prilike da čujemo i vidimo spot. On je urađen onako sa promocije, pa ćete pogledati. Pesma je drugačija, malo je sporija, baladica, da tako kažem. I dalje sam ostala verna svojim saradnicima sa prve pesme. Tako da ja se nadam da će do kraja godine biti sve gotovo, pa ćete eto imati prilike i da čujete i to. Ajde, hoćemo sada da pogledamo spot i tako. Kreni mili, bar ono lepo sačuvaj.
da mržnja zavlada. Ma budi fe, slobodno me ostavi, reci kako voliš nju i svojim putem nastavi. Ma budi fe, bolje je za oboje, kad se duše razdvoje, da agonija nestane, jer više nema sreće. Še kraj i zato kreni mi bar ono lepo sačuvaj. Ma budi fe, slobodno me ostavi, reci kako voliš nju i svojim putem nastavi. Ma budi fe, bolje je za oboje, kad se duše razdvoje, da agonija nestane, jer više nema sreće, a tvoja guma loš je kraj i zato kreni mili, bar ono lepo sačuvaj. Tvoji planovi, čekaj, prvo da se samo pokoliš kratko. Bili ste u Zagrebu? Bili smo u Zagrebu, Rujan Fest, 10 dana smo svirali tamo. Mm-hmm. Mogu kažem, smo pobrali ovaj, stvarno lepe kritike i lepe pozive. Videli smo slike na Fejsu. Ko nije, nek se javi na Fejs, može da pogleda. Naravno, nije ništa ovaj, tajno. Nije. Odmah posle Zagreba smo imali spot ovaj, za baladu u snovima. Zoran Stanović, moj prijatelj, Aleksandrin, također prijatelj i saradnik, kolega. Uradili smo ovaj, kadrove za jednu finu baladicu. U Zagrebu smo koristili priliku da snimimo kadrove za road movie, da, za pesmu Bio sam. Pa ćemo i to ovaj, izmontirati spotić do kraja godine. Sad trenutno pesma aktualna koju promovišemo, ove pesma bit će moja, koja se vada duet sa kolegom Nenom Murićem iz Sarajeva. Izašla na kompilaciji ti rekla sam sad pre neki dan City Man 3, tako da svi koji želite možete kupiti i taj CD. Naravno, pored našeg CD-a. Ja upravo sada gledam gde mi je ovaj CD koji si mi pogledao, na sigurno mi je. Dobro, nećemo ništa se desiti. Dakle, ovaj, opet ta ista ekipa, ovaj, fin spot, fino se zavrteo, veliki trenutno već u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini. Očekujemo da bude i u Srbiji, naravno, ako napravim dogovor s nekom televizijom, to da se malo više pušta, evo, kod tebe će biti premijerna pada. Tako da uživamo sad u spotiću, a onda, kažem, do kraja godine još dve nove pesme, pa bit će prilike i to ovaj, da promovišemo. Ajmo da pogledamo taj spot, još jedan aplauz, Miki Čakir Band. Dobro moja živa rana, lud sam za njom evo 10 dana, pogledom s nogu obara. Ma bit će moja, na rubu sam nervnog sloma, ubija lepota njena, padam na kolena. Ma bit će moja, to je žena mojih snova, u očima joj ma. Reči tražim, da joj priđem, da se prvi javim, a srce mi u grlu zapelo. Duša drhti, razum tijelo prati, eh, da mi se samo govor vrati, da joj priznam sve, da umirem bez nje. Ma bit će moja, na rubu sam nervnog sloma, ima joj magija, ma bit će moja ili ničija.
ljepota njena, padam na kolena. Biće moja, to je žena mojih snova, u očima joj magija, ma biće moja. Isto pitanje kao i za sve. Planovi? Sada je u planu ovaj novi singl koji izlazi zajedno sa spotom negde, ovaj, naravno izdavačka kuća City Records. Negde, otprilike oko maja meseca, planiram da će izaći ceo album 2015. godine. A do tada možda izbacim još jedan singl, ali ovaj je negde, da kažem, da će možda i najaviti album. Moram da kažem da je Srki Boj aranžman produkciju, Jelan Trifunović tekst i Alhamed spot, videoprodukciju. Tako da, eto, nešto ovaj, baš zanimljivo, skroz drugačije onako. Biće, šta znam, možda malo ovako, više komentarisan. Inače, pesma se zove Fatalan. To sam premijerno. Ovaj, još jednom, Fatalan. Premijerno kod tebe, pošto već se ovako, da. Pa da se hvalimo, naravno. Da pogledamo, naravno, spot. Još jednom, Tijana Radivojević i veliki aplauz, molim vas. Lagano ludim zbog tebe i nosim svona.
svega da se zahvalim mojim gostima. Hvala vam još jednom što ste bili gosti. Evo ti si, ja mislim, bila prvi put, tako? Prvi put gost emisije Dono Show. Miki i drugi, boga mi. Ja sam drugi i preseljavam se. I preseljavaš se, naravno, ovdje će biti njegova kućica. Dragi gledoci, ako niste znali, draga moja publika, evo tu će biti njihova kućica. Hvala još jednom, Ivana. I doćiš nam ponovo. Hoću, naravno. Je vam bilo prijetno? Jeste, fenomenalno. Ste Tijena? Ja sam otvorila i baš mi je drago. To mi je onako, bilo mi je zadovoljstvo i naravno doći ću uvijek kod tebe. I haljinice su došle da izdržaju. Sada već znate šta treba, pa za sljedeći put nove haljinice, nove džinđevice. Smišljamo već. Smišljate već, da, vreme. Već ono. Dragi gledalci, ja još jednom se zahvalim što ste bili uz nas. Naravno, ne zaboravite da gledate nedeljom u 22 časa emisije Dono Show. Subotom 10:20 su reprize. Naravno, da ne zaboravimo naš sponsor, znači studio koji je opremio, je Antre Tepih. Pa nemoj, Miki, da mi ga ba vidi sad. Pa lepo sam ja rekla, kupit ću papuče ovde, pa da se izuvaju. Da, nosim kući. Da nosim. Miki, za sam kraj, da čujemo još jednu pesmicu. Još. Ja ću iskoristiti priliku da se pozdravljam sa mojom dragom publikom. A možete ispred bine svi pa da džuskamo zajedno, a? Možemo i to, ali da, samo... Spektakl. Da ja odradim ovaj prvi deo. Miki, hajde da vidimo šta si nam pripremio. Ti sa jedne, ja sa druge strane. Hvala vam još jednom.